Takmičenje u košarci i igri između dve vatre obeležilo je treći, ujedno i poslednji dan predškolske olimpijade. Mališani su se tokom trajanja olimpijade nadmetali u igrama i sportovima koje su pre toga vežbali u svojim vrtićima. Pa mora da se vežba, da se priprema, inače olimpijada tradicionalno se održava. Ovo je 15. put kako se organizuju olimpijske igre. Kako je deci interesantno, tako i roditelji. Znači, ne učestvuju samo deca i vaspitači, nego učestvuju i roditelji. Deca cele godine vredno vežbaju, rade se sa njima, vežbe razne igrice, tradicionalne igre uglavnom radimo tokom cele godine i deca se pripremaju za ovu nedelju. Danas je treći dan, igraćemo košarku. Svakodnevno se trudimo da stignemo da odradimo bar neku sportsku igru sa njima u dvorištu, imajući u vidu da su nama u našem objektu Cvrčku, mi nemamo uslove za to, nemamo fiskulturnu salu, ali zato imamo dvorište koje se trudimo da maksimalno iskoristimo. Obzirom da forsiramo fizičku spretnost i fizičku kulturu kod nas u vrtiću. Vaspitači kažu da je pored razvijanja preciznosti, spretnosti i brzine, suština ovakvih manifestacija jačanje timskog duha, kako bi predškolci koji ove godine kreću u školu stekli pravilan odnos prema pobedi i porazu. Deci je važno da učestvuju, važno im je da navijaju, bodrimo taj sportski duh kod dece. Pokazali su veliku volju za veliki sportski duh, što je nama jako drago. Svake godine su sve bolji i bolji. Oni znaju da moraju da igraju po pravilima, da poštuju druge, da je ovo takmičarski duh i da nije samo važna pobeda, nego da je važno i učestvovati. Da li su naučili i da gube? Jes, ali uz osmeh podnose poraz. Tokom tri dana trajanja predškolske olimpijade, deca su odmerila snage sa svojim vršnjacima, dobro se zabavila, a kako ne bi bilo ljutnje, organizatori su za sve učesnike pripremili pehare, diplome i medalje.